Evo nas slijedi još jedna epizoda, danas ćemo igrati novu igricu na mom kanalu. Ona se zove Floating Island Chaser, tako nešto. Da smanjim, to nam ne treba. Znači Floating Island Chaser. Evo vidite kako se izgovara. Napisat ću vam linku kako se zove. Evo, do 55. nivoa. Tu sam, evo ajmo da igramo. Da probamo nešto preći, ako ne prođemo nema veze. Ako ne možemo ovaj preći, onda ćemo se vratiti na početak, neki 10. level. A vidi ovo. Dobro. Eto vidite, neće to da prolazim. To je malo teže, pa ajmo mi na 10. level dolu. Ajde. Znači, igrca je zabavna, skinite i vi sebi. Snimao je Muđa u igrcu. I meni se sviđa isto. Ali ajde da igram. Imamo 12 level. Evo o čemu se radi. Ne smijemo ubiti životinje. A ja ću ih ubiti slučajno. Gledaj. Ne. Dobro, evo, pobjedio sam. Nisam ni gledao koliko je. Izvinite što ne pričam, to je zato što se koncentrišem. Teška igrca pravo. Haj, ovo. Uj. Dole, dole, dole. Eto. Super. Vidi video kad pogledamo dobijemo 1000, ali ja neću tu da gledam. Žabe da klip ugrožavam, da malo povećam. Eto ako da budem. Nekad malkicam, evo ako vidite kako bolje. Malkicam. Igrca je fenomenalna. Meni se svidjelo. Igra je moj otac. Njemu je zabavna ta igrica pa je i on igra. Zabavna. Čim je oca zabavna, onda se vidi da je... Ne, ovo ću ponoviti. Idemo ponovimo. Tako. Dobro. Ojdete dole. Ej bože, moram je uvijek nešto da frkam. Šta sam sad uradio? Šta se služim? Tu? Ajde sad. Sad se zeznem. 100%. Ovo je bilo rizičnije što sam uradio. Ajmo dalje. Ej. Ovo je baš teško. Ne mogu to da razbijem. I malo ovdje šta? Ne, neću to da trošim, to otac skuplja. Ja to ne želim da trošim. Pošto ovo je prelako. Dobio sam 5 ovih. I 10. I dobijate kad ovo. Ali nije to ništa puno. O, jes teško. Sve po 1 posto. Evo sad sam po 2. Po 1. Evo sad se zazna. Ne, sam se zapravo. Ajde ponovit ćemo. Metal me najviše zazna. Prođite. Tako. Ne mogu da vjerujem. Nema veze. Ne mogu tako. Ovdje neko prođe na neku... što me nerviraju. Tako.
kubova. Gledaj, opet se ništa. A daj, opet na kraju. Evo, zadnji pokušao da idem na sljedeći level. Ajde, prolazite. Ne, nisam osjeku. Tako, Tu, ne. Eto. Dobro, 154, inače ova igrica i neku nadam se da neće lagati, pošto ta igrica ne zauzima puno. Vidite kakav je, znači nije sad ko FIFA 15 grafika jaka, pa gledaj, kako sad, siđi do utvake. Jesu ovo lako ispalo, samo crvu sam im gurati taj trokut. 142, pa to nije nešto. Aj, pojde, maknite se. Tako je, dole. Ovako, hoho. I ovo je smalo. Jesam ja. Smoto. Ne! Oj, džaba. Aj, ponovit ćemo opet. Dostra. Ovako. Ovo ide ovako. Ovako. I ovu kockicu. I ovu na špic. I ovu tu. I tu. To je tu. Tu, sad će biti malkice lakše, samo dok se ovaj skloni. Ojde pa. Ovo je lakše, zato što oni ne trče, hodaju, normalno. Eto, vidi to. Dobro. Što sad ovdje? O, što me nerviraju, kako sporo. Bolje one munje da idu. Ništa. Kad će ući? Nemam za vremena. Gledaj. Gledaj. Nek sam to zavrlo, sad ne mogu ništa. Jesam na baksu. Kako sad? Gledaj ovo sad. Jesu ovo teško. Samo preknuti ovu liniju govore. 99. Gledaj sad ovo kad umre. Gledaj, pretvorim se još jedan. Ne. To i to. Radili smo. Što je dovoljno da... Uj. Dok ovaj krene. Ajde gore. Uj, bože, gledaj ga što tu. Ma jeva, samo mi je teže posao, hoće da im skratim. Dobro. To ovako. Sad ti je volim. Mrdni se. Gledaj. Gledaj sad. Tu. Dobro. Dobro. Gledaj, stvori se. Dok ja to presječem. Idemo ponoviti i da završimo epizodu.
Ajde. To. Nemoguće, nije mi jasno. Kako? Nije mi jasno stvarno. Odoj, pa sam presjeku. Tako. Idi gore, idi gore, idi gore. Tako je. Sad ja začas ovo sve isječem. Gledaj što se spora. I ovaj krene vam drugi. Moraš ispolje da si bilo ko. Hej, bož. Vidi ga što se vrti. Ja zafrkano. I to je to. Kotačnić. Sad ovo. Gledaj što mrzim ove kamenice. Ajde nek se krava makne, ono je brza. Ovaj dok se čutok makne. Znači ja mogu dočkovat. Et vidite koja sam imala nesreća. Tako da, et. Jo. Znači otvarao sam pekove i ne znam da će moći izaći, bilo je 16 minuta. Ljudi, dobio sam godinak, tajna. Volio bi da vam pokažem, ali eto. To mi se desilo, 16 minuta pretjerao sam i ne mogu postaviti klip. Da je barem bilo 14 minuta, 14:59 da je bilo, ja ga stavio da ovako proba biti u klipu. Ja sam iskren, dobio sam godina i 7500 pek, dobio sam još neki od 83, 82 i 86, ne znam će moći unići u YouTube, ćemo se postaviti na YouTube. Ajmo mi ovo da riješimo sad, znači jako mi je žao. Eto. Eto da i ovo ne pretjeram. Sad samo nek mi vrati. Eto. Vidite. Koliko snima? 3 minuta sad. Ok, to je bilo to za ovo epizodu. Ako jeste, ostavite like, share, subscribe, a mi se vidimo vrlo skoro. Ćao!